Dobrodošli na kanal Pravoslavlje 888. Zapratite nas i bit ćete u toku s aktuelnim događanjima iz sveta pravoslavlja i šire, kao i mnogim dušekorisnim sadržajima. Hvala vam. Danas naša sveta pravoslavna crkva, braće sveta slavi svetloga, velikomučenika, svetog slavnog velikomučenika Georgija Pobedonosa i Čudotvorca. Naše žrtve koje prinosimo ugodnicima Božijim prilikom izgradnje hramova osnovanih u njihovu čast ugodne su svetima i zato neće propasti. Sveti ozareni svetlošću lica Božije vide nas i znaju kakva osjećanja mi gajimo prema njima i zato nema sumnje primaju naše žrtve Hrvodostruko nam uzvraćaju za njih. Oni će nam naravno ljubavlju platiti za ljubav i uzneće za nas svoje molitve Gospodu. Amin. Vidite kako to ide. Ako se negdje gradi crkva, recimo Svetom Nikoli, Svetom Đorđu ili nekom drugom svetitelju, mi možda to pomognemo svojom ljubavlju, eto što se dešava. Oni znaju, tačno znaju sve naše to što mi preuzimamo. Isto tako, ako čovjek čita pažljivo žitije, životopis svetitelja, sve recimo svoje krsne slave, ako čitaš pažljivo to, dok to čitaš, on se moli za tebe Bogu. Tako su oni osjetljivi. I ništa se treba na to teško. Nešto ti ne ide u životu, škriti nešto, uzmi pa se moli se, čitaj životopise krsne slave, pa možeš još nekih, recimo za taj mjesec i toga dana koji se slavi i tako mogu nevolje brzo i lako da prođu. A isto tako molimo da pevamo, da im pevamo tropare, to su njihove pesme koje su njima posvećene, tropare i kondake. Molim da se obraćamo na sveti velikomučeniče Đorđe, moli Boga za nas, ili sveti velikomučeniče Đorđe, moli Boga za mene grešnoga. Eto, tako se obraćamo i ako to radimo s verom, to se sve se to prima. Prima se ovako, sad posla. Samo ako veru imamo. Ako veru nemamo, onda bolje motiv po šake pa nešto radi u lopatu. Radi nešto pa to telo smiruj ga na taj način. Kažem, potrebno je zemlje, potrebna je motika i molitva. I zato kažem, dane u kojima živimo, posebno da obratimo pažnju, da se molimo Bogu, živome Majci Božjoj, svetim Božjim ugodnicima. Vreme ističe svakoj duši, ne zna čovjek danas kad će biti pozvan, da kažem prozvan. I danas su mnogi su otišli po njihovom shvatanju pre vremena, koronom ili nekim drugim bolezanijama ili otrovanjima. I tako ne zna čovjek koliko vremena mu je ostalo još. Zato treba uvijek biti pripravan za taj put bez povratka. A to znači da se Bogu molimo, da verujemo, da se kajemo za sve grehe, da se Bogu molimo, da postimo, da se trudimo, da opraštamo, da ispovedamo sve grehe, da se pripremimo pa da se pričestimo. Nema ništa važnije od svetoga pričešća ako čovjek misli da putuje tamo gde nema suza, bole, uzvisenja, dakle u večno carstvo Božje, u raj, slabosti, do strašnog suda. To je najvažnija briga za svaku dušu, gdje će poći nakon ishoda iz tela. Sve druge su brige male i beznačajne u odnosu na ovu brigu o tome gdje će duša poći posle izlaska iz tela. Sve to što nas nalazi neke nevolje, neke obaveze, sve to ništavno. Treba čovjek da porani danas i da okasni, pa ćeš se završiti koliko Bog da. Udaj se u Boga, ali svojim rukama, odnosno svojom glavom, radi sve to što treba, što je potrebno. Ustani u potrebno vreme i radi pa šta Bog da. To je ono što je jako važno danas za one koji su izgubili veru, izgubili su nadu, nemaju volju, znači stalo blenu u neke emisije, u programe, ubijaju vreme tako, ubijajući vreme ubijaju duše svoje. Znači, ko ubija vreme, dokoli se nam ubija svoju dušu tako, aktiviraj se na tom duhovnom planu i onda će biti dobro, imat ćeš mir i pokoj u duši svoj. Bog to daje trudnicima, a ne lenčugama. Lenčuge će biti kažnjene.
kao onaj sluga koji je zakopao talant u zemlju. Nisu radili i zato će biti kažnjeni. Kazna će biti večna, pogibao za one koji su zloupotrebili Božje darove. Znači, ili ih nisu potrebili. Ako ih nisu potrebili, opet su ih zloupotrebili. Na neki način drugi. Zato gledajmo, ako nam je Bog dao zdravlje, upotrebimo to, radimo, trudimo se, ako treba, kažem, i dan i noć, ali osim nedelje i praznika. To treba znati. Znači, praznici, kažem, naročito crvena slova su, treba poštovati i ne raditi njima, nedeljama također, kako da ne. Ako je neko malo, neka radi i noću, kao što reče pokojni Ivan Sava Rukomirski, kaže, kome je malo dan, nek radi noću, i tako, ali nedeljom i praznikom ne, nema rada. Da se poštuju praznici, pa ćemo onda biti i mi ispoštovani u našim molitvama, svetim Božjim ugodnicima. A ne da živimo tako nemarno i da ne znamo kad je nedelja, kad je praznik. To su ljudi izgubljeni. Koja para, kakva materijalno. Sve će li izgubljeni do kraja, ti koji to krše. Od toga nema ništa. Sve što je oteto, to je prokleto. Svatite to. Ko svetinje uzima, on je sve prokleto. Ako ti otimaš, hoćeš nešto na praznik da zaradiš, teško se tebi, bolje da nisi se ni rodio. Stavi sve to. Sve ćeš stići to. Još kako ćeš stigneš? Ako se radi, sve se stigne blagovremeno. Bog to da da se zaradiši sve to što treba. Bog mu daje da raste, da plod donese, da se požanje, da se obere. Ako čovjek se uzda u sebe, od toga nema ništa. Sve to propada. Bog to čovjeku pusti na njegovu volju neko vreme, pa posle to pokažu se plodovi od tih zloupotreba vremena. I zato čuvajmo isto tako, ako tako radimo, onda nam Bog daje zdravlje da imamo, da se trudeći se. Vredan čovjek nema kada ide doktoru, nema kada da se nekom žali na svoje bolesti. Radiš, sve to prođe. Ne treba se nikad predavati. Dokle god možemo kudri, vrada ne ostavimo traga. Upotrebimo vreme, dakle, i tako ćemo da se, dakle, da će Bog da se potrudimo. Kaže, tu je naš brat iz okoline, kaže, ustanem rano, pa kaže, nekako nemam volju. Nema baš volju nešto da počne radi. A ono šta, sad su ljudi imali stoku, ne danas prazne obore i štale, imali su stoku, pa tamo ovca bleji, krava riče ili već, razumete, pa kaže, čuju se živina, se čuje sve to, kaže, kad ih sve namirim, ja se raspoložim. Eto, tako je to bilo. Znači, činiš životinje, naraniš svoje, svoja strada, jata, krda, sve to naraniš lepo i tako ti dobiješ raspoloženje u duši svoj, da se dalje boriš, dan se nastavlja, posle jutra i tog namirivanja. A ne drincaju tamo do podne ili čak do posle podne, kukala im majka, od tih ljudi nema ništa bre. Da ti spavaš, sunce, ne smije da se zađu, nađu u krevetu, kak taman posla, uvek pre sunca, bar pola sata. To je život. A ne da ti drincaš tamo do ko zna kog doba. To ti je život, to je propast za tvoju dušu i propast za tvoju kuću. Jer tako, vratimo pažnju na to. Dakle, čovjeku je dosta u letnje prirode spava 4-5 sati. Nek bude 6, ajde. A to znači, znaš kad ćeš da legneš ili kad sunce izlazi, pre sunca uvek. A u vojci je najbolje, u vojci je bilo, znači, kad smo bili u vojci, 10 leganje, 5 ustajanje. To se znao, to je disciplina. I tako, čovjek koji ima disciplinu, on ima život u sebi. Ako se trudi, ima Boga živoga. Ako ne, to je nešto drugo. Eto, tako, potrudimo se da se molimo, potrudimo se da sve krsne slave slavimo kako treba, bez duana, u toj dekori sveće, tu ne sve se puši, koliko teško se ono da se puši pred sveće, to ništa ne valja, ne možeš da prinosi žrtvu i Bogu i mamonu, đavolu. Ko puši, on je u vezi sa adskim svetom, sa adom, sa paklom. Šta pušaš radi prvo nego, šta radi pušaš prije nego šta uzme, šta, ne zapali cigaru, uzima iz pakla. To je istina. Svaki put uzima cigaru i uzima iz pakla, da je žrtve satani. Ljudi koji izdavu Boga. To je ta priča, vi to ne znate, vi to priču celu.
Ja sam nemam vremena da vam to sve ispričam. Ali tako jeste. I ko puši ne može biti u raju. Ne može. Pa to je potpuno logično. To razumljivo, kako da ne. Ne može smrdljivo da ide u mirisno. Kako da ide? Nema šansu. Znači, može se izguptira, dobro se izguptira da je otišao u raj duša. Da se dobro izguptira, pa da je da putujem da u raj. A me bi je smrdljiva, znači, na duvan da ide u raj. To nemaš nikako nam da prođe. Znači, tad treba se pokajemo pravovremeno, da to bacimo džubre i da se tako, isto tako sa drogom, sa alkoholom, sa svim polosima je tako. Onda čovjek, ako čovjek ne može bez nečega ili nekoga nižeg od Boga, onda je on u problemu. Dakle, na prvom mestu čovjeku pravoslavnom srbinu, hrišćaninu, treba da bude Gospod Bog, Sveta Trojica, Otac, Sin i Duh Sveti. Na drugom mestu je porodica, na trećem mestu je radno mesto, na četvrtom je on, da bude u službi Bogu i svome rodu. To je smisao života, to je život. To je poredak. Ako se to naruši, onda rade bolnice i ludnice, punom parom. Eto, tako shvatite, tako ozbiljno se treba shvatiti to. To kad se naruši, onda se rastu, broj apoteka se povećava, nema. De, koji lekovi, šta, kako? Kako to? Kako se mi to lečimo? Kako oni leče to? A broj ustanova za proizvodnju lekova raste i prodajna mesa takođe rastu. I mi se lečimo, kukolna majka. Bog je lekar, Gospod Isus Hristos, raspet je vaspet je jedini lekar, on je lekar nad lekarima. On leči, niko više ne može izleči. Ako on ne da se izleči, neće niko izlečiti. On pušta to, znači da čovjek greši, da ovako trpi, a on je lekar, nema šta. Kad se mi pokajemo za naše grehe i kažemo, Gospod, oprosti, znači da se potrebno da budem čovjek, da živim pravoslavnim životom, Bog mu da zdravlje ovako, i čovjek gura teraj, od najtežih bolesti ga možda izleči. Od neizlečivih bolesti samo Bog isceljuje. I nema neizlečive bolesti, ima samo, znači, bolesti su tamo gde su nepokajni gresi. Najbolje svjedočanstvo je to, koje bi meni poznato, za one dve sestre bliznakinje, a to je priča pokojnog oca Jojla. Znači, one su isto dane dogorene policima, Ostroški manastir, čitana je ista molitva od istog sveštenika, pomazane su iz istog kandila, jedna je ustala, druga je ostala. Šta reći na to? Znači, nije bilo do Boga, do njegovog svjesnog služitelja, nego je to, do njih je to bilo. Jedna je rešila, pokajala se i rešila da ne greši i Bog je dao zdravlje, digla se iz kolica, ona je druga ostala, jer da je dobila zdravlje, ona bi ga zloupotrebila, pa bi posle bilo teže nego do tada. Možda bi otputovala u onaj svet nepokajana, u vešnju pogib, u vešnju muku. Eto, tako treba da razmišljamo i tako da naše odluke da budu Bogu ugodne, uz potreban trud da nas Bog nagradi vešnjim životom koji mora u nama, u našim dušama da se struje još sada ovde, da čovjek osjeća vešnji život u sebi, u svojoj duši i da se čuvamo greha, to je najvažnije od svega. Ne treba, šta ti treba informacije, gubiš vreme, sve se to vrti, te laži se vrte svakodnevno. Ima ponekad nešto istine, ali gro je laži da se tako ljudi obmanjuju, da se tako zastrašuju, da tako budu zavisnici od toga na takozvanog novog svetog poretka. A naš poredak je hrišćanski poredak koji je Bogom blagosloven i Bog će na pobede hrišćanskog, znači našeg Boga, Bog naš će da pobedi na kraju, On će uništiti onoga, On će ubiti onoga koji sada sve ovo postavlja, razumete, da bi on došao se javi kao Mesija. Mesija je Hristos i niko drugi, nema drugog Mesije. Eto tako. I naš Mesija će da ubije tog lažnog Mesiju dahom usta svojih na kraju. Eto tako. A mi ćemo, neki će od nas da postradaju, koji budu za to spremni, kako ko. Vreme se to približava, to da shvatite dobro. A priprema za to trpljenje je post, molitva živome Bogu, da se gleda, da se ne greši, da se vreme upotrebi i tako da će nam Bog čvrstinu unutrašnju, duševnu, duhovnu, da se ne plašimo smrti, to je najvažnije od svega, da nemamo strah od smrti, nego čak da se radujemo smrti. To je smrti koja će nas rastaviti od ovog života i prebaciti nas, prevesti nas u večni život.
To je ono što treba danas znati. A ne koje kakve gluposti da gubimo vreme, da se tako prebukiramo koje kakvim informacijama, pa posle zaboravljamo šta je bilo juče. Eto tako da Bog živi, blagoslovi naše trudove, molitvama, svetih Božih ugodnika, posebno današnjeg našeg svetitelja, pred pomoćnika slavnog Georgija. Amin Bože.